che preoccupazione. Strašan je problem. Mediji su čudo. I ova era informatike je napravila kako dostupne informacije svima, tako je napravila dostupne dezinformacije svima. Neko mora da napravi tu selekciju. Mi smo ti koji smo trebali da pravimo selekciju. Da, 19 mjeseci mi tapkamo u mjesecu. Znam, ali ovi blokadu vidiš radi, evo. Vidio si ono debatu, očistili su, ne daju ni debatu. Sve je u redu, ali vidi, ako se 19 mjeseci stoji u mjesto, ne radimo ništa. Sad do 12. Znači, evo minut do 12. Znači, nešto mora da se promijeni. Poštovanje, jeste dobro? Evo. Ja
Ćete jako da vam držimo dok... Ma ne, ma ne, kako ovo je tako propustio. Ajde, nije problem. Jako da ne ima. Biti neka bubica kod vas. Neka bude dobro onda da materi stvoriti ne tamo kako nije. A bubica ako može nije na koja. A ja, ne kod mene, ne kod bude kod tebe, nego da imamo bubi neki ton koji je tako. Dobro, ja sam rekao, samo što ja krešte, završi moram se vas na jednu na posu. Ajde, neki bilo svoga i dodamo od njega bubicu. Ne, ne moram meni, ne mogu ja neko, bilo kome, ona neka ostane, neka, neka snimi sa bubicom čisto. Da snimaš sa bubicom, ali oni, ali... Dajte nam bubicu. Znači, preko programa da peglam. Hoćemo gubiti. Okay. Mogu ja preko programa da ispeglam, nije problem. Može, što se mene tiče. E, ne, pa znam, ali ja sam krenuo već live. Neću sada mi prihvati bubicu. Mora sam pre live. Jedino ko... Imam, ali sam ja već krenuo live. Ovaj, ništa, neću... ide, ide live. Sada se radi. Ako može, ako može. Pa može i da kad, kad se priđe, čuje se dobro. Čuje, isto ga čuje. Poštovani predstavnici medija, poštovani narode Srbije, pomaže Bog. Bog pomogu. Mi smo najprve, dakle, iz udruženja lekari, roditelji za nauku i etiku, juče kada smo videli ovu reakciju kriznog štaba, da ne kažem, bili u šoku, iako se to na neki način najavljivalo, ipak nismo verovali da će država do te mere pregaziti i ustav i zakone ove zemlje i zaista pokušati da nam uvede ovu neku vrstu logora, da kažem, u našu zemlju. 19 meseci unazad slušamo raznorazne predloge takozvane struke zapravo kriznog štaba koji je od samog starta, kako vidimo, u krizi, i to u debeloj krizi, jer mere koje su sve vreme donosili nikakve veze sa medicinom i logikom i zdravom pameću imale nisu. U prilog tome govori činjenica da, recimo, od samog početka ove krize, kada smo imali određeni broj obolelih, umrlih i ostalo, mi sada imamo 10 puta više umrlih, 10 puta više bolesnih i svega ostalog, iako smo sada uveli tu takozvanu vakcinu, mislim, mada se većina lekara ne slaže sa takvim nazivom ovog, kako bi rekli, genetski modifikovanog proizvoda. Dakle, ono što je sad poslednje usledilo, to je da nam na osnovu nikakvih medicinskih preporuka, na osnovu nikakvog zakona i na osnovu ustava, dakle nijednog argumenta u prilog tome, uvode ove takozvane COVID propusnice. Juče smo hitno organizovali sastanak, pozvali smo sva udruženja građana, sve političke pokrete da nam se pridruže, da napravimo jedan sastanak, da se dogovorimo, da budemo ujedinjeni makar oko ove suštinske teme i danas možda najveće bitke koju treba da izborimo za slobodu ovog našeg naroda. Evo, odazvali su nam se juče i Pokret Živim za Srbiju, Srpski pokret Dveri, Pokret Srpske sabornosti, udruženje građana Pravo na izbor. Dakle, oni su nam se odazvali na poziv, a mi i dalje, ovaj poziv je i dalje otvoren, i dalje pozivamo sve pokrete koji javno istupaju i bore se protiv ovog neonacizma, ne znam kako da ga nazovem. Dakle, da poziv je dalje otvoren, pridružite nam se, dođite da zajedno pokušamo da rešimo ovaj problem. Sad neću mnogo da dužim dalje, ovdje imamo jako dobre govornike, lekare, pravnike. Samo, evo, najprije bih dala reč našem doktoru Borislavu Antoniliću, koji je poznat član udruženja lekara i roditelja, potom će se i ostali učesnici obratiti. Hvala vam. Dobar dan svima, pomaže Bog. Bog pomogu. Ja ne znam stvarno da li je potrebno da non stop ponavljamo neke iste stvari i da non stop vrtimo u krug, ali izgleda da jeste, zato što se iste stvari stalno ponavljaju.
Ovo više nije pitanje ni politike, niti smo ikada mi bili političari, posebno ne ja. Politikom se nikada nisam bavio, niti mi ikada interesovalo. Ono što mi interesovalo, to je zdravlje ljudi i time se bavim zadnjih 24 godine. I ovog momenta mi sad dolazimo do neke prekretnice gde stvarno trebamo da podvučemo crtu i ponovo da ponovimo da ovo jedino lekari mogu da reše. Ovo ne mogu da reše doktori. Ovo mogu da reše lekari, ljudi koji se brinu o zdravlju ljudi, koji kleče i čiji rezultati moraju da se vide. Da bi se ovo rešilo i da bi ovo došlo do kraja, ovo čudo, moramo nešto da uradimo, ali moramo nešto da promijenimo radikalno, jer ovih 19 meseci mi stojimo u mjestu. Bukvalno stojimo i slušamo šta drugi kažu, mi to radimo. A mi sad ispadlo smo da ne znamo ništa, je li tako? Naša struka, naši lekari, naše kolege imunolozi ne znaju ništa. Zašto ispada tako? Zato što niko ništa nije uradio, niko ništa nije pokušao. Da li je moguće da mi nemamo institute u kojima ovo može da se prouči? Da li je moguće da mi ne smemo ništa da uradimo, da se nešto prouči, nego moramo da pratimo sve ono što se pokazalo da nije delotvorno? Imali smo prošle godine karantine, zabrane kretanja. Sve se pokazalo nedelotvorno. Mi moramo da podvučemo crtu, da napravimo odluku, da krenemo napred, da krenemo nešto drugačije. Da li će to da bude privremena ivermektina, koja se pokazala efektivna i vrlo efikasna u pojedinim zemljama, koje su mnogo brojne, mnogo ljudske zemlje. Da li je problem što je to jeftnili? Dobro, pa dobro, nema problema. Evo, dignite cijenu ivermektina, ali ajmo ako će to da pomogne, da pomogne. Karantin, zatvaranje. Zatvaranje od 10 do 1 uveče, a do 10 može. Znači, stvarno, to vrijeđa inteligenciju. I zbog toga smo i tu da kažemo stvarno dosta više. Dosta više stvari koje nemaju veze ni sa etikom, ni sa strukom, ni sa mozgom. Ajmo ljudi da stanemo, da se dogovorimo, da napravimo radne grupe i da nešto krene. Mi smo to već predlagali i rekli smo kada smo bili ispred Ministarstva zdravlja i evo, kao što smo tada rekli i obećali, to ćemo i da uradimo. U novembru mesecu se organizuje otvorena tribina gde ćemo mi da pozovemo sve lekare koji žele da učestvuju pored naših eminentnih profesora koji će biti tu, da dođemo do nekih zaključaka, da damo odgovore na pitanja ljudima. Tako će otprilike biti i naziv tribine i bit će date teme. Tribina ćete zvati sve što ste hteli da znate o COVID-u, a niste imali koga da pitate. Verujte mi, imate koga da pitate u ovoj zemlji i ima ko da da odgovore. I ako bude odgovor, ne znam, i to je odgovor, ali iskren, da se zna gde smo i šta ćemo dalje. Da ne bih dužio, ima nas dosta. Zahvaljujem vam se što ste došli do ovoj smrti. I sestri pomaže Bog. Ja moram da iskažem svoje zadovoljstvo što smo se okupili, dakle, nekoliko pokreta i stranaka, dakle, tu je i pokret Dveri, i nezadovoljstvo što je malo medija došlo, što smo i očekivali. Tu je, naravno, uvek Glas javnosti, tu je Srbin Info, tu je, vidimo, Ujedinjeni narod Srbije. I izvinut ćete me ako nekog nisam prepoznala, ali ovi mainstream mediji koji vrše godinu i po dana najstrašniju propagandu i zaista, kao psihijatar mogu reći, psihološki zločin nad ovim narodom, nisu došli, zato što ne žele da čuju drugu stranu, jer ne žele uopšte da ima druge strane. Ja bih se na dve stvari osvrnula. Prva je medicinsko, odnosno zdravstveno opravdanje za COVID pasoše koje ne postoji. Mi smo kao lekari dobili od Srpskog lekarskog društva u početku pandemije prve radove naših srpskih lekara, gde je rečeno, dakle, u jednom od tih radova davno se znalo da ova vakcina ne prenosi transmisiju, odnosno ne sprečava transmisiju virusa. Ako vi kao vakcinisan čovjek možete da prenesete virus, onda COVID pasoši nemaju nikakvog smisla. Ne samo da je struka ovo rekla, dakle, ova prava naša srpska izvorna struka, a ne Svetska zdravstvena organizacija, već su to rekli čak i ovi promoteri svega ovoda, pa i ovi COVID ausvajsa, to su Milanko Šekler, recimo Darija Kisić-Tepavčević. Dakle, kako to da se u jednom delu ovim ljudima veruje, a u drugom delu ne veruje? Ono što je moj utisak je da je cela ova priča napravljena da bi se ljudi primorali na vakcinaciju, i to je više i nego jasno, sada se ide na mlade ljude,
zato je ta suluda uredba nakon 22 sata uopšte uvedena, da bi jednostavno njima bilo onemogućeno da žive normalan život i da bi bili prinuđeni da se vakcinišu. Svaka priča o vakcinaciji se sputava, mi se progonimo kao lekari, postoji jedna struka koja je ta mainstream medijska estradna struka, a svi mi drugi koji smo završili iste fakultete, koji isto radimo u COVID bolnicama, nismo struka, nego smo valjda teoretičari zavere. Druga stvar na koju bih skrenula pažnju, ali ovde su advokati i pravnici, oni će to bolje reći, jeste član 49 Ustava koji u ratnom i u vanrednom stanju ne može da se krši, a to je stav o sprečavanju verske i svake druge vrste mržnje i neravnopravnosti. Mi vidimo jednu brutalnu kampanju medija gde se ljudi označavaju za neke antivaksere koji navodno ubijaju trudnice, koji ubijaju decu, koji ubijaju ljude, to je sasvim neprihvatljivo. Pre 6 godina antivaksere su bili roditelji koji su se borili za slobodu izbora. Prvi auslajsi uvedeni su deci 2016. godine. Pa su to bili ljudi koji neće da se vakcinišu, pa su to bili ljudi koji su primili samo jednu dozu pa neće drugu, pa će to biti ljudi koji su primili samo dve doze a neće treću. Hoću da kažem da je poenta svega ovoga da ćemo na ograničenje naših ljudskih prava naići svi. U jednom trenutku to će biti ogromna većina naroda i to je negde i dobra šansa da se ljudi osveste i da zajedno svih shvatimo i da reagujemo na to da se pod velom javnog zdravlja zapravo govori i pokušava da izvrši potpuna kontrola našeg ponašanja, našeg života, našeg zdravlja i da to jasno vidimo, na primjer, u Australiji i drugih država. Dakle, to je sasvim jasno. Vodimo se analogijom, vodimo se zdravim razumom i pozivajmo se na njega. Dakle, niko nema licencu i nikom ne treba fakultet da bi imao zdrav razum i da bi imao savest koja nas je ovde danas dovela da progovorimo protiv ovog ludila. Eto, toliko od mene. Pomaže Bog, hvala vam što ste se okupili povodom COVID propusnica koje je vlada juče nametnula. Pokret srpske sabornosti je dao proglas o COVID propusnicama još pre nekoliko nedelja, pošto smo naslutili da ovo može da se desi, jer mi u našem pokretu imamo i vakcinisane i nevakcinisane. Imamo i one koji su preležali kao ja i oni koji nisu preležali, pa se međusobno ne delimo, pogotovo ne zvaničnim državnim dokumentima. To je potpuni apsurd, prekršaj i ustava i raznih drugih zakona i zakonskih normativa koje imamo i mi i druge zemlje u kojima se to uvodi. Dakle, situacija je na globalnom nivou postavljena tako da se te globalističke agende ispunjavaju, zahvaljujući podrepaštvu vlada koje slušaju antiglobalističke agende i nameću svojim građanima, iako i sami u njih ne veruju. Videli ste da struka nema nikakvo opravdanje za uvođenje takvih dokumenata, ne služe ničemu osim prostoj kontroli stanovništva i najbitnije je da se u našem zdravstvenom sistemu već jednom ljudi koji su takozvani konsultanti privatnih zapadnih farmaceutskih kompanija više ne pitaju ništa u zdravstvenom sistemu Republike Srbije, oni mogu da budu zaposleni, ali ne mogu da budu šefovi odelenja, načelnici službi, pogotovo ne državni sekretari, ministri ili članovi kriznog štaba, jer oni imaju direktan sukob interesa. Dakle, rade za privatne zapadne farmaceutske kuće koje ih plaćaju, oni su na njihovim platnim spiskovima, ne mogu istovremeno da rade za interes Republike Srbije i našeg naroda. Dakle, to je čist sukob interesa, mi to ovde imamo niz decenija i od prethodne afere H1N1, kad su neki procesuirani, ja uvek to napominjem, da je prethodna vlast eto imala snage da procesuira agente privatnih zapadnih farmaceutskih kuća, a ova im je dala tako visoke funkcije da odlučuju o našem životu i smrti. Dakle, to je prva stvar koja mora u zdravstvu se raščistiti. Čim se to raščisti, odmah će biti bolje. Dakle, Pokret srpske sabornosti insistira na tome da se procesuiraju svi agenti privatnih zapadnih farmaceutskih kuća koji su na bilo koji način oštetili budžet Republike Srbije dajući enormna sredstva privatnim zapadnim farmaceutskim kućama. To su narodne pare, a od tih podataka je lako doći. Takođe, moram da napomenem da će Pokret srpske sabornosti osmisliti srpski saborni pasoš ljudskosti koji će davati kao kontrameru ovim COVID pasošima svim osvedočenim rodoljubima bez cene korupcije. Toliko za danas. Hvala. Dobar dan svima. Srpski pokret Dveri je na poziv udruženja lekari, roditelji za nauku, etiku danas ovde isključivo dajemo podršku i lekarima i roditeljima i građanima koji se protive uvođenju COVID propusnice. U
smo juče izašli sa opštenjem i pozvali smo vladu da danas ne usvoji obavezne COVID propusnice i uvođenje COVID propusnica. Protivimo se tome. Smatramo da vlada treba da radi sasvim neke druge stvari, a ne da svađa građane. Ovo će, uvođenje COVID propusnica će u stvari dovesti do novih podela među ljudima i do novih svađa, što je nedopustivo da, da vlada ove zemlje direktno svađa sopstvene građane. Znamo da te COVID propisnice, a već smo čuli, neće smanjiti broj zaraženih i neće rešiti sve probleme koje imamo u zdravstvu. Mi pozivamo vladu ne da svađa građane, nego da bolje organizuje zdravstveni sistem u svakom smislu. Počev od toga da bar COVID ambulante organizuje onako kako je organizovala centri i punktove za vakcinaciju. Vlada mora da zna da mi isto znamo da za njih ništa ne važi, a da za građane sve drugo važi, i kazne, i zabrane, i bilo kakve druge restrikcije. Mi znamo da funkcioneri vlade ne nose masku, nisu obavezni da se vakcinišu, za njih kafane rade do jutra. Sve drugo, sa druge strane, običnim građanima je to zabranjeno i to je nedopustivo. Neka i oni znaju, nećemo da dozvolimo uvođenje COVID propusnica. Hvala vam. Hvala. Znači, sestre, želim najpre svima da vam se zahvalim danas ovde. Takođe, želim da se zahvalim i organizatorima ovog skupa što su me pozvali da danas govorim. Kao advokat koji se, evo, već 21 godinu bavi pravnom praksom, ja bih želeo samo u nekoliko rečenica da razmotrimo ovu pravnu prirodu eventualne današnje odluke Vlade Republike Srbije. U 13 časova danas je zakazana sednica Vlade Republike Srbije na kojoj bi trebalo da vlada donese odluku o uvođenju COVID propusnice. Postavlja se pitanje pravne prirode takve odluke, odnosno da li je takva odluka ustavna ili je neustavna. Kao advokat sa, ajde sad možemo kažemo već dugim pravnim iskustvom, tvrdim da je takva odluka, ukoliko bi je vlada danas donela, neustavna. Evo zašto to smatram. Odredbama člana 21 Ustava Republike Srbije određena je sadržina pojma diskriminacije. I tu se kaže da je diskriminacija svaka ona odluka državne vlasti kojom se neko stavlja u nepovoljan položaj u odnosu na drugi. Nakon toga sledi sledeći stav koji određuje zabranu takvog ponašanja, odnosno zabranu diskriminacije, i koji kaže izričito da je zabranjena svaka diskriminacija kod nas po bilo kom osnovu. I poslednji stav tog člana 21 predviđa šta se neće smatrati diskriminacijom. I tu je vrlo jasno da se neće smatrati diskriminacijom, dakle rečenica je veoma jasna i nije podložna različitim tumačenjima, ona mera vlasti u Srbiji koja pomaže već diskriminisanoj nekoj grupi da bude manje diskriminisana ili da bude na nivou ostalih. Dakle, mi vidimo ovde pravno da se ne radi o nečemu što bi bila, što bi moglo da se karakteriše kao ustavna i zakonita odluka. Oni pokušavaju sada, njihovi ovi liberalni pravnici koji su masno plaćeni za njihova pravna tumačenja, da razvuku tumačenje ustava, pa sad su uveli u medije pojam pozitivna i negativna diskriminacija. I sad nama tamo neke sudije SNS-a objašnjavaju da je ovo pozitivna diskriminacija, i kad je pozitivna diskriminacija onda nije strašno, nije ništa, kad bi bila negativna to ne valja. Međutim, ja vas sve evo pozivam da pročitate član 21 Ustava Republike Srbije, i on ne poznaje ni pozitivnu ni negativnu diskriminaciju, nego određuje sadržinu pojma baš ovako kako sam vam sada rekao. Šta mi sad, postavlja se pitanje, šta mi kao građani možemo da uradimo? Ukoliko vlada danas donese odluku o uvođenju COVID propusnice, s obzirom da je to protivustavna odluka i s obzirom da je ona samo uvod u dalje sužavanje naše polja sloboda i prava, ja predlažem, a to ću predložiti ovoj grupi časnih ljudi koja me pozvala ovde da govorim, pa ako usvoje to, da pozovemo i ostatak Srbije, da se blokiraju saobraćajnice svaki dan u nekoliko najvećih gradova u Srbiji, da se jasan zahtev istakne za povlačenjem te odluke, da imamo straže u tri smene, da se ljudi mogu i odmoriti i da ne odlazimo sa tih raskrsnica i saobraćajnica
dok se ova odluka ne ukine. Eto, toliko od mene, svako dobro, braće i sestre. Živjeli. Bravo. Pomaže Bog, braćo i sestre, ispred organizacije Narodne patrole i Antiglobalista Srbije, ispred dve organizacije koje su organizovale u ovoj godini tri najveća protesta kojima su prisustvovali građani, narodna protesta. Želim samo da vam kažem da smo 4. marta na protestu rekli da ako država bude sužavala obruč oko nas, ako budu nas terali da nešto gori. Ako nas budu terali u još veću represiju, da ćemo mi da izađemo na ulicu kao što smo izašli 7. jula da pokažemo naše nezadovoljstvo. Nikakve COVID propusnice za od 22 časa, za od 20, za od 19. Nikakva diskriminacija naroda Republike Srbije koji je već na izdisaju, koji nema leba da jede, nećemo dozvoliti. Mi nismo ugostitelji, ali pozivamo sve ugostitelje da se odbrane od ovoga, da zajedno možemo da prebrodimo krizu samo ako svi zajedno izađemo na ulicu. Sednica vlade je danas zakazana za 13 časova. Ispratit ćemo dešavanja. Ako bude usvojeno, pozivamo na apsolutnu građansku neposlušnost. Jer kada se Ustav prekrši, vi gubite pravnu državu. U pravnoj državi narod vlada. Hvala i vidimo se večeras. Evo Sanja rekla, svakako, znači ukoliko usvoje ove nakaradne mere, pozivamo sve građane, pratioce stranice, evo i preko vaš medija, pratioce vaših stranica. Dakle, večeras u 20 časova ponovo ćemo se naći ispred Skupštine Republike Srbije, gde ćemo se kasnije uputiti ka vladi, pošto je ova ustanova odgovorna za ovo što nam se danas dešava. Tako. Dakle, i još nešto samo da vam kažem. ESNAF, dakle, Udruženje ugostitelja Srbije nas je kontaktirao. Neistine su da su oni pola-pola, dakle pola za propusnice, pola ne. Oni su apsolutno svi protiv propusnica, njima to svakako nije u interesu, oni su prvi na udaru. Dakle, to je neistina, još jedna koju plasiraju mediji. I još jedna informacija koju sam upravo dobila iz Kragujevca od našeg Marija Bojića. Dakle, u Kragujevcu je upravo pred sat vremena uhapšen čovek, ugostitelj, zato što je došao ispred zgrade Skupštine u kojoj je predsednik Aleksandar Vučić i istakao transparent stop COVID teroru. Čovek je upravo uhapšen pre sat vremena. Dakle, ja ne znam dokle će ovaj narod više da ćuti, trpi i na tastaturama vodi rat. Dakle, apelujem na sve Srbe, mi smo rodoljubiv narod, da se ne stidimo sutra naših predaka, da ne budemo ni na stid našoj deci i budućim pokolenjima. Izađite ljudi, izborite se, neće se niko drugi izboriti za vas. Ne znam, evo, sad bih samo završila ovom jednom, ne mogu da se setim Martin, tačno kako mu je prezime, ali čovjek je, kada je počinjao nacizam, dakle u Nemačkoj, on je rekao, prvo su došli po komuniste, ali ja nisam bio komunista, pa se nisam pobunio. Zatim su došli po jevre, ali ja nisam bio jevrin, pa se nisam pobunio. Onda su došli po sindikalce, ali ja nisam bio ni sindikalac, pa se nisam pobunio. Na kraju su došli po katolike, ali ja sam bio protestant, pa se nisam pobunio. Na kraju su došli po mene, ali više nije imao ko da se pobuni. Tako je, bravo. Pa narode Srbije, bravo. Doći će po svakog od nas, bravo. Zatim izađite večeras i svaki dan naredni, pozdravljaju kamionđije. Kamionđije su uvek bili jedni od nosioca ovih blokada puteva da nam se pridruže, jer svakako će i do njih doći. Hvala vam puno, taksiste pozivamo, ugostitelje, dakle svi možete kontaktirati nas da se zajedno svi udružimo. Svi koji ste protiv ovog ludila, javite se, zajedno jedino možemo nešto reći. Evo, ja sam došao ispred Unije Rumuna, Banata, ako mogu dve reči. Da vas podržim. Samo sam teo da kažem, pošto ako znate da ove mere traju već godinama, već dve godine je zatvorena rumunsko-srpska granica, znači samo ko je vakcinisan može da putuje, znači ostali koji imaju rodbinu ne mogu, znači mi iz Banata koji smo tu iz Vršca ne možemo da putujemo, znači moraš da izvadiš zeleni pasoš ili da se pelcuješ, znači to je isto nešto što je nedopustivo, znači zašto samo pelcovani mogu da putuju. Isto ja sam otac troje dece, sad imamo neke nove mere po školama, znate da nam deca nose obavezno maske, a uz to ako je dete nešto bolesno kašlju, odmah ga šalju na pregled u bolnicu, u dom zdravlja, znači morate da dokažete, dete nije bilo u školi, imalo je kijavicu, morate da mu doktor daje, znači da ga to automatski šalju na testiranje, na te COVID mere. I treća što sam hteo da kažem, mi koji imamo zemlju u Banatu, znači
i mi smo na neki način čipovani, znači moraš da se registruješ, da imaš poljoprivredno gazdinstvo koje je registrovano i samo tako možeš ti da isporučuješ robu, suncokret, pšenicu. Ako si ti neki mali proizvođač, oni ti ne primaju više robu, ti proizvedeš neki luk, krompir, ne primaju ti u marketu, na pijaci, znači to je neko čipovanje svih ljudi, ne samo ovo što se sad uvode, zeleni pasoš, nego to je na svim nivoima i podržavamo ovaj pokret i svaka čast, samo naprijed. Gospodine Bubinau, vaše neko tumačenje, razmišljanje vezano za ovo? Pa za početak je dobro što su se ipak više ljudi okupili iz raznih, jel tako, udruženja. Bez toga neće moći, a nisu samo udruženje, nego i ljudi moraju da se udruže koji nisu nikakvim udruženjima, kao ja isto, na primjer, nisam nikakvim udruženju. Postavljeno bi se na dve stvari u vezi ovih Ausweisa, kako oni volu da kažu. Prvo, Ausweis imaju samo da smisla ako nekoga štiti. A na ovom mjestu sada nema prilike stvarno objasniti zbog čega ti Ausweisi na bilo koji način ne mogu bilo koga da štite. To je kolega iz lekara i roditelja za nauku i etiku na početku bio rekao da tu treba da se bude na debata koja će u novembru da se održi. Održava u stvari, to će se održavati sve dok ovo bude trajalo, na tim možda i godinama. I da se onda konkretno iznesu činjenice, ali na način da svako to može da razumije. Znači, niko ne mora da bude doktor nauka, niko ne mora da ima završen fakultet, svako treba samo da ima, znači ne samo taj razvijeni intelekt, nego mora da ima zdravu inteligenciju. I kad ima zdravu inteligenciju, svaki brate čovjek prepozna šta je istina i šta je laž, pa čak i ako ne zna svaku sitnicu o kojoj se govori. Oko samih tih Ausweisa, koji nam se prodaju kao neka vrsta pozitivne diskriminacije, ajde govorimo srpski. Diskriminacija je znači uniženje. Ja sad ne kažem, postoje neko pozitivno umiženje i negativno umiženje. Ajmo sad inteligentno da razmislimo šta može umiženje da bude pozitivno. Može da bude pozitivno po nekome. Evo primjera šta su recimo pozitivno umiženje. Na našim fakultetima postoje pozitivno umiženje. A kad kažeš pozitivno, valjda se to sa nekim dobrim vezuje. Ali da podsjetim ljude, kad dobiješ rezultat da si pozitivan na rak, ne znam da je to baš dobro sve za tebe. Znači pozitivno ne znači ništa, ni dobro ni loše, to je jednostavno jedna činjenica i u ovom slučaju nešto loše. Evo što se tiče znači ovih pozitivnih i negativnih diskriminacija. Znaš na fakultetima ljudi mogu da se upišu, pa koriste razne narodnosti koje su ovdje registrovane kao manjine i onda mogu se upišu na fakultete sa jednim bonus brojem bodova. Može da upiše građevinu, može da upiše prava, može da upiše medicinu. I on naprosto više na tom nekom prijemnom testu, kako trenutno jeste da postoje neki prijemni testovi, on naprosto mora da uradi upola manje zadataka da reši da bi bio upisan na medicinski fakultet, na pravni, na građevinski fakultet i tako dalje. E sada, znači vam ispričati jedan primjer iz mog ličnog života. U Nemačkoj, da sam završio veliku maturu, postoji realka koja traje 10 godina i postoji, kako zove, gimnazija koja traje 9 godina. Nastavnici, nastavni plan za one koji završavaju realku koja traje 10 godina su različiti. Znači i nastavni plan i nastavnici su različiti. A za gimnaziju 9 godina. Razlike između realke i gimnazije je ta što realka ima prohodnost za dalje školovanje, za fakultet. To je gimnazija ima tu prohodnost, a realka nema. I sve šta se deši? Da sam živio jedno vreme na selu u Nemačkoj. I to baš onako vrlo, vrlo zapačeno selo. Pričamo o krajem 70-ih, početkom 80-ih godina kad se to dešavalo. To nije bilo tada, mislim, prvo vreme je bilo drugačije. Stariji se sećaju, mladi čuju nešto iz priča. Još na selu u Nemačkoj, ljudi su bolji po njegovom poljoprivredom uglavnom. Moj tata je tamo bio lekar, znači znao svaku kuću, svakog u glavu. I sad evo što se tamo dešavalo u školi. Imali smo u toj našoj školi i decu koji idu u realku i koji idu u gimnaziju. Od 103 deca, ako se dobro sećam, koji su završili 10. razred realke, ispostavilo se da su 3 devojke i 1 dečko.
hteli smo da nastave školovanje, završi gimnaziju 11. 12. 13. razred i da onda time steknu možda prohodnost za neku višu školu, šta god. I sad šta se desilo bilo? I pazi na selu, znači nema ni drogiranja, nema ni ovoga, nema ni onoga. Autobusi nas voze gde hoćemo da odemo. Stvarno jedna sredina gde bi čovjek volio da odraste. Totalni mir, sve u redu. Harmonija. Harmonija, jedna harmonična seoska sredina, eto, negde u Nemačkoj, ali daleko od bilo kog centra. I evo šta se desilo bilo, apropo pozitivna i negativna diskriminacija, odnosno unižavanje. Njih četvori upisalo 11. razred. Znači to je 4% njih koji su eto rešili da nastave školovanje, roditelji su se time složili pošto su bili tamo najbolji braci. I pazite sada, niko od njih četvoro nije uspio da završi 11. 12. 13. razred. Oni nisu mogli da postignu razliku u znanju do koji su došli i ovi što su išli u gimnaziju. E sada da se vratimo na naše uslove ponovo. Ako ja upišem nekoga koji nema znanje na medicinski fakultet, pišem ga na građevinski fakultet. Evo iz ovog iskustva, to su još mlada deca, mislim, još su mlađi nego studenti. Što si mlađi, to se brže prilagođavaš, ja tako? Da. I ja tebe sad pitam sledeće. E, da li želiš da te taj leči? Da li želiš da ti taj gradi kuću? Da li želiš da te taj brani pred sudom? Ja tako? I da bude odgovoran za donošenje odluka u ime celog naroda u Srbiji. Da bude odgovoran za donošenje. I sad ima još jedna stvar. Mi ovde pričamo u ovoj školi što sam bio spomenuo, da su to najbolji dečaci, odnosno učenici, dvi devojčice i jedan dečak, nisu uspeli, tako. A ovde govorimo sada da oni koji nisu tako dobri, a tako, pokušavaju da se izjednače sa onima koji su uspeli da se, ajde da kažemo, intelektualno dovoljno obrazuju da mogu da, je tako, nastave sa tim školovanjem. Ja ne ulazim u to sada da postoje različite uslovi, da neko ima bolje uslove, neko loši uslove, ali sve to nema nikakve veze. Na kraju krajeva taj građevinac, arhitekta treba da sagradi meni kuću, znači meni da pade na glavu, zato što možda imao ne tako povoljne uslove za vreme odrastanja i sazrevanja, ili da me leči, ili kako se zove da me uči istoriju. Znači, šta god te u pitanju, znači, ljudi moraju da imaju znanje koje je neophodno, da bi ja mogu da računam sa tim da koja god usluga u pitanju, ja tako, i koja god pomoć da u pitanju, da ću ja dobiti ono što je najbezbednije za mene. Znači, ta pozitivna, to pozitivno uniženje i negativno uniženje, ovaj, je uniženje. Bilo koje uniženje koje se dešava pod bilo kom izgovorom dovodi do toga da su neki uniženi. Mi u našem današnjem društvu, ne samo ovde, nego i u svetu, je već decenijama, je tako, prisutno to da se forsiraju manjine, neke manjine, kako bi one bile ravnopravne sa nekom većinom. Ja uopšte ne vidim smisla za bilo, mislim, ima i tekako jedan smisao, ima jedan psihološki smisao, da oni koji iz nekog razloga, evo recimo, nemaju dovoljno obrazovanje, mogu da rade odgovorne poslove za koji na kraju krajeva nisu osposobljeni, i onda dolazimo u situaciju da su ti ljudi iskompleksirani. I kad su oni iskompleksirani, oni su oni koji jesu osposobljeni, oni će da grabe, oni će da udaraju, oni će da kradu, oni će da lažu, oni će sve da rade kako bi se dokazali prema drugima iz njihove branše, ja tako, iz njihovog esnafa, kako bi se dokazali kako su oni uspešni. A u čemu su uspešni? Ne u onome što čine, što mogu da rade, bolje da leče, bolje da grade. Ne, oni su uspešni u tome da se laktaju bolje, da dođu na vrh, gde se donose odluke. I opet, opet da se pitaju u ime celog naroda, ovaj, da donose odluke koje, za koje mi u većini nismo saglasni. Tako je. Evo recimo, jednu stvar samo hoću da vas pitam, vezano sada, ovaj, pošto je sednica u jedan sat, da li će donositi, neće, da li će ovaj, se ono što se kaže osiliti da to donese, da li ste i vi saglasni da onda i večeras trebamo u 8 sati kao narod da se okupimo ovaj, ispred Skupštine, da pokažemo opšte kolektivno nezadovoljstvo i da iskažemo građansku neposlušnost, to nam je ustavom i zakonom i dozvoljeno. Ljudi su nekada više, danas manje se okupljali bili porodično, komšijski, u mobama i to je učušćavalo veze između zajednica. I svako okupljanje našeg naroda će da
dovodi do toga da se veze između nas pojedinaca učvrste. Sve što je u tom smislu, je tako prisutno, bilo koje okupljanje, živo okupljanje, je neophodno da se desi, bez obzira na okolnosti. Po meni, hipoteza jedna, oni baš zato i počinju sa kafanama, jer to je mesto gde naprosto čovjek sa čovjekom razgovara ne preko nekih aplikacija, preko nekih platformi, preko neke digitalne, tako, mi sad koristimo digitalno da bi se obratili što veće broj ljudi, ali jedno je kad se mi obraćamo ljudima, a drugo kad sedemo kod ljudi, ali tako i razgovaramo. Znači, razgovor zahteva živog čoveka, naš čovek, živ čovek je navikao da se okuplja, da razgovara, da bistri u kafanama, e, tu onda može da se i iznedri jedan osjećaj zajednice, jedan osjećaj, ako počnemo, kako zove, zajedničkog otpora prema onomu što biti ne može. Jer ako nas atomiziraju, ako nas razdvoje na pojedince, koji sad sedimo svi za nekim telefonima ili ne znam nija kojim aparatima, što već svi znamo, znači da to ne ponavljamo, onda nema taj osjećaj zajednice. Evo, za kraj, neka analiza, da li smatrate da je ovo pilot projekat sa ovim početnim stadionom vezano za ove propusnici koji će biti usko povezane i specijalizovane za neke određene varijante, eto, ugostiteljstvo za radno vreme, a da će ovaj analizom u stanovništvu se verovatno, ako dopustimo i ovo, oni će verovatno ići na korak dalje, ovaj, dok god se ne ispune te agende koje su verovatno ovaj... Oni neće stati nikada, evo, ako to moje mišljenje, za to da bi to bila činjenica, to bi onda morali da sedemo pa da razgovaramo pa zajedno da istražujemo. Pošto sad ovde ne istražujemo zajedno, tako, nego, eto, dobijam pitanje i dajem svoj odgovor. Znači, evo, kažem, a opet, isto kao što kolega rekao u vezi načina lečenja, i ophođenja prema ovome što se vodi kao neka Filipova korona, gde treba da se sedne, i za zajedničko istraživanje kuda to vodi je potrebno ponovo kafana, ako ništa drugo i kafana, da se sedne, da se popriča, ili posle razgovora, simpozijuma, sastanka, opet u kafanu, da sedemo, da prebistimo sve sada neformalno šta je bilo rečeno, šta se čulo, šta smo se dogovorili. Znači, kafana je neophodna, jer ovi stati neće. Neće stati sve do onog sekunda dok ne ispune neke svoje ciljeve, svoje planove. To nisu planovi i ciljevi ovih što sede ovdje unutra. To su ciljevi i planovi nekih drugih koji su to smislili. A ovi su oni džaci, ja tako, koji su pokušali da upišu i medicinu, kao činili su ministar Stefanović, i nije završio medicinu, potiče na privatni fakultet nešto završio. Znači, ponovo, ta negativna selekcija je upravljačima, oni koji upravljaju razvojem društva, reseta, o kome govore, njima su potrebni upravo ti ljudi koji su iskompleksirani, koji nemaju dovoljno znanja i koji žele na neki način tako da se nametnu kao bolji od onih koji jesu sposobni. A na koji način se to postiže? Lepo. Postavite na poziciju da imaš moć, da dobiješ pare i sada ljudi koji više nisu inteligentni gledaju, pa čovjek uspešan, ne, zarađuje pare, ima moć. Ništa, da vam se zahvalimo, ukoliko se ispune uslovi, pretpostavljam kao i sinoć, vidimo se večeras na ulicama, pa ćemo na lice mesta temeljne analize voditi. Vama hvala, profesore. Jer ja zna samo neko ovaj, dokad nisam, znači što se dešava sa onom gospođom Vestom? Nemamo informacija, zato što pokušavamo sa njenim krvnim srodnicima da uđemo u komunikaciju, samo oni po to imaju pravo da dobiju te informacije, tako da obavestit ćemo javnost vezano za to i to je to. Vama hvala još jednom. Podrška svima. Vama hvala još jednom. Ništa, pošto je telefon opet blokirao, Aca, samo kreni, samo meni da kažem. Ljudi, čuli ste, ako se donesu te mere, čuli ste struku, čuli ste etiku, vidimo se večeras u 8 ispred Skupštine i to je to. Tako da, eto, telefon se ponovo pregreo, pa morat ćemo da gasimo live.